Questo boia ne cade. Delfina, boia, sei Berino, pazzo. cola Berino. Cacca, il tuo boia stai tu. Pink. Cacco, cacco. Pink, Fing. pink. Pink. Fing. Cacco, tu, roso. Guardami, no, cacco, oggi devi udare. Pa baš fina. Šta, ne sviđa ti se? Sviđa vam se čoveče, bre Boži. Vidi. Oj, Bože. Kažu vam pink, dragi Sav. Pink. Samostalni, hvala Berina, hvala ti. Hvala, Makedonija. Bocana, hvala. Ljudi, hvala svima. Ajde, ljudi, još tri ruse. Koje no reče, ti godište, zaboravim, skroz. 19 godina, 2003. Pamele, hvala ti. Je li izgledam starije? Eh? Je li izgledam starije? 22. Jel da? Hvala. Joj, moram, Sava i ja usta po jednu žvaku. Čekaj, sad. Jeste Ročević i Jeste. Joj. Pozdrav za Makedoniju. I kaže, nije mi do tebe stalo just. Samo neki papiri. Gi, pobrate, ništa sad. Nemanja, Jes. Jesam, brate. E, tako, sad možemo da igramo. Kako, Bosanac? Evo, momentalno, ljubim ti dušu. Eto, nemaš problema više. Idemo jedan sokić, dvojni sve. Jedan sokić. Dvojni C. Šta je tu? Dvojni C, Savo. Ošti malo. Pa neću. Nećeš. Omra, hvala te. Hej, neće niko ni da tapne. Hajde, ljudi, Ljudi, tapkajte. hvala na tapkanju, hvala na giftanju, hvala na svemu. Tako je, Sava. Šta ti radiš, Sava? Kako si? Jesi dobar? Miki, Tigo, hvala ti. Jesi dobar, Savo? Jesam Buna, jesam Ajla, kako me to pitaš, ja sam dobar. Živ, zdravo, zdravo. Pozdrav. Moram se farbati. Reci mi onaj Rođo, hvala. Moram da se farbam, Savo. A šta radiš? Rek, moram da se farbam. Farba je mala i siša je po kosi, barabaće, periku da nosi. Idem u crno. Šta misliš, crno? Šta Da li bi misliš? bilo ti bolje, a? Ja ne vjerujem ti. Ha, samo. Ma bolje ti je tako, je. Šta kontaš još? Ništa, vala. Da vi popijem sokić. Pa ništa da imaš, šta dalje, pa ću doći. Hajde, brate. Pa je sama živiš, jel? Pa ne gleda me sad niko, ja htjela se ugasiti. Ej! Sad ćeš me pobijeti 5000 razlike. Ja mislim da ti sama živiš, pa vidiš, nemam nikoga, Bona. Nisam sama. Čekaj, O, pa s kim živiš? Jess, Jasmina, s kim živiš? ali živim sam. Pa vidi ja sam dom. Stand Jo, up. a šta ima bolan kod tebe?
Pa nema ništa, dobro je. Šta da ti kaže? Znaš, kad smo ti ja Belinda, igrali, hvala, još kad prvi sam ja, para. ona... E? Kad sam tek počela da snimam za TikTok, ja sam rekao igrala s tobom kad sam tek krenula da snimam za TikTok. Ja sam tebe zaboravio skroz, novice, hvala. Pa ne mogu ja tebe zaboraviti. Evo, pitaju te šta kontaš. Hvala ti, brate. Soldo, hvala, novci, hvala. Pa ne kontam ništa, šta ti kontaš? Nije, a Boga mi ništa. Čudo ti! Ma šta je čudo, ništa to nije. Pa ču... Meriz, brate. Hvala, ljudi. Čudo ti ne kontaš. Ma šta da kontam, bogat samo. Ljiljana Beko spao. Ja pozdravim ove sve tvoje ljude što su me zapratili. 60 ljudi me je zapratilo. Koliko imaš ti godina? Imam 18. Oj, pa mlada si, Bog te vidio. Pa jesam, šta ću? Oj, moja. Nikola, prijem, prijem. Ma kjer me davno navikla ja na ovo. Na koje, na koje? Na koji? Šta? Pa da šta si navikla? Ma ništa, ovdje ja njima kažem u komentarima što mi pišu. Rođa, hvala, Sali, Osmanović, Sol, Dobosanac, Meris Hot, Stef, Toni, Novica. Maja. Mrtvi, hvala ljusima. Odakle se? Ja Sarajeva. Sarajevo novo. Šta? Šta ima novo u Sarajevu? Ma ništa, sve staro. Ako se nekad bio, eto, sve je ostalo tako. Čuj to, da, hvala. Jez Boga, ma ti odakle si? Iz Milića. A, lijep. Šta ima u Milićima? Nema ništa. Jel no ti radiš kao frizerka? Ja. Ja. I okljavala. Kako? Pa ne radim ja ništa, ja samo sjedim. Jasmina, ne znam, sutra večeras, jedan sat, evo sad će. Nemoj, to nije ako da mnjuta. Evo, pitaju me, radiš li u Binku? Ne radim ni u Binku. Pa gdje radiš, gdje radiš? Ne radim ništa, Savo. Sjedim, spavam, ležim. Ljudi vide otude da je ovo nešto pomjereno, kaže, popravo u zavesu i vidbe laje. A nisi prije primijetio, jel? Pa nisam, evo vam, rekao še mi belaj, vidiš. Ej, joj. Amina, svaka ti čast, svašta vidiš. Jesi ti? Mubera, hvala ti, Mubera. Čuj, Mubera. Ej, čao.